Na sastanku opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije prva i najbitnija tačka dnevnog reda bila je rekonstrukcija odbora. Tom prilikom je od 67 članova, koliko čini opštinski odbor, zamenjeno 9. Organizacija Socijalističke partije Srbije je brojna, mi imamo preko 1100 članova i prosto svako čeka šansu i nekada je neko manje aktivan, neko više i prosto su to bili razlozi. Prosto su i potrebe partije i trenutak danas takav da su nam potrebni beskompromisni borci, ljudi koji prosto nemaju straha i na koje neće mnogo da se odrazi ono što se danas dešava, a to je hajka na mnoge članove Socijalističke partije Srbije i prosto zbog toga se desila rekonstrukcija. Pored ove, na dnevnom redu su se našle još dve tačke. Druga tačka je bila inicijativa za davanje predloga da naš predsednik partije Ivica Dačić bude kandidat za predsednika na narednim predsedničkim izborima i treća tačka je bila osnivanje nekih radnih tela. Ta radna tela se uglavnom odnose na budući neki rad naše organizacije, na to da se podsjetimo malo šta su ciljevi, šta je program rada ove naše organizacije, kao i na to da izvršimo jačanje naših mesnih odbora, jer odatle sve mora da krene. Mene posebno raduje što su sve odluke donete jednoglasno, što postoji jedan konsenzus u vezi svih tih pitanja. Predsednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije Dragoslav Mršević istakao je da su izmene u sastavu odbora bile nužne radi boljeg funkcionisanja ove organizacije. Dodao je da će biti konstruktivna opozicija te da će raditi isključivo ono što je u interesu građana. Tom prilikom izjavio je i sledeće. Moram da naglasim da mi nismo neprijatelji Srpske napredne stranke, nismo neprijatelji Aleksandra Vučića niti vlade Republike Srbije, ali prosto moram da istaknem da je jedan dobar deo odbora Srpske napredne stranke, a pogotovo rukovodstvo u Obrenovcu, predstavljaju jednu potpunu negaciju politike vlade Republike Srbije, Aleksandra Vučića i našeg predsednika Ivice Dačića. Ja ću da vam navesti samo nekoliko primera. Ako se SPS u Obrenovcu poruka šalje tako što se smenjuje Dragan Jovanović, koji je svakako naš najbolji i najuspešniji kadar, ne samo u Obrenovcu, nego u toj oblasti, sigurno u Srbiji. Naravno, za nas je neprihvatljivo i nasilno povećanje cena komunalnih usluga, pre svega grejanja. Prosto ne mogu građani Obrenovca finansirati zapošljavanje naprednjačkih kadrova i članova Srpske napredne stranke bez ikakvog razloga. Mršević se osvrnuo i na inicijativu datu na poslednjoj sednici Skupštine gradske opštine Obrenovac, koja se tiče ispitivanja porekla imovine svih opštinskih funkcionera od 2000. do danas. Predlažem da se prvo ispita moja imovina, i pokretna i nepokretna, i računi i sve, pa da se pređe na ostale, a Srpska napredna stranka glasa protiv. A pritom znamo da u ekspozeu premijera Vučića na centralnom mestu je upravo borba protiv kriminala i korupcije, onda je potpuno jasno da se mi ne borimo protiv Aleksandra Vučića, nego upravo za njegove predloge i za te vrednosti koje on zastupa, a neka se naši drugari iz SNS-a zapitaju za koga se oni bore. Iz rekonstruisanog opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije najavljuju pojačane aktivnosti u narednom periodu.